Dakle, tako. Kuća gori, temelji se ljuljaju, sve se ruši, a gospoda krenula na piknik. Gospodin ministar sa svojom svitom. Pa kako to govorite sa jednim ministrom srpske vlade, gospodine Poručiće? Uostalom, ja sam na službenom putovanju. Bio sam na sastanku sa članovima nacionalnog komiteta. Gospodine kapetane, pokažite mu našu propusnicu. Ma to me uopšte ne zanima. Radojko. Gospodine Poručiće, zbog ovakvog vaše ponašanja ja ću se žaliti vaše komandi. Znajte, gospodine Poručiće. I to me baš zabole. Nego, šta radi ova lepotica ovdje? Da nije možda i ona službena? Ona je moja sekretarica. Ma nemojte. Odlično. Baš mi treba sekretarica i to odmah. To ne dolazi u obzir, Poručiće. Ja odgovaram za bezbednost. Ti napuderi se ni da ćutiš. A znate zašto mi treba sekretarica? Ne znam. Da joj izdiktiram svoj politički testament. To bi mogli vi da uraditi, gospodine ministre. Tako je vreme došlo. Žao mi je, Poručiće, ali to zaista ne dolazi u obzir. Rekao sam ti, Ofističiću, da začepiš. Ne izazivaj me. Mene ovdje jedu vašk, spavam u blatu, krvavim gaće 4 godine. Dok ti šetaš frajene od Terazija, dok ne izbihajlo ulice. Glancaš te tvoje lakovane čizme.